one. Gjona pogriješila. Da, ispravljam. Pišem, nije mi problem. Come on.
tucne neke. A gotov je kiši. Traži poništenje opomene, ja sam dao opomenu jer smatram da je bio udarac u glavu ili vrat. Tako je, i sve iznad ključne kosti je udarac u glavu. I pogledaj i donesi. Može. Učinu.